Nisam se nikad našla u takvoj situaciji, ali ako ti je prijateljica dobra, onda se jednostavno druži s njom, ali ako je zločestan, ako loše utječe na tebe, onda je bolje da se ne druži s njom. Pa u svakom slučaju ne mislim da ako roditelj ne voli tvoju najbolju prijateljicu, da bi se ti trebao prestati družiti sa tom svojom najboljom prijateljicom, nego obrazložiti roditeljima zašto ti je ona najbolja prijateljica i pokušati ih uvjeriti da ti imaš svoje razloge zašto se ti trebaš s njom družiti. Onda bi se manje družila s njom ili se ne bi uopće družila s njom. Možda u školi bi se družila. Nikad mi se nije desilo da roditelji ne vole moje prijatelje, ni ne vide ih baš puno, ali ako ih ne vole, to je njihov problem. Ne znam šta bi tu mogao. Ja bi se svejedno družila s njom, ali bi pokušala nagovoriti roditelje da je ona dobra za mene, jer ja se ne bi nikad družila s nekim koji loše utječe na mene. I svaki moj prijatelj je i prijatelj s razlogom.